dobili smo bili informacije da kad smo mi prošli sa kolonom i snimkom tamo pored kancelarija ove SNS sekte, da je poslije bilo nekih sukoba, pošto je bilo dosta privatno angažovanih batinaša, i to ću ponovo sad iskoristim live da kažem. Kada sam dolazio na naplatnoj rampi koju morate da prođete da bi ušli u Novi Sad, onaj Miljan Vračarević, ja mislim da mu je tako prezime, koji je poznat iz onih realitija tamo Paralif, ne znam ja gde je sve bio, on je u desetaka, možda i više vozila organizovao dolazak ovih plaćenih batinaša. Mi smo je objavljivali da je on bio u bliskom obezbeđenju Danila Vučića, ovo sad kad je bio stranstvo, kad je bila ona frka sa onim stranim navijačima. Po kom osnovu je on tu u posrednom obezbeđenju Danila Vučića, s obzirom da njega godinama obezbeđuju Kobre, možete i sami da zaključite. Moj bliski susret sa njim je bio... Aha, i tamo još ima ljudi, no? Sad ćemo da vidimo, da ispravimo. Kada je bilo posle Banjske, kad su se palile sveće ispred Svetosavskog hrama, a drugi dan kad su organizovano dolazili navijači Zvezde i Partizana, ko je bio u tom live zna da je jedino meni bio zabranjen ulazak u hram i da sam imao raspravu sa navodno protokolom i obezbeđenjem Svetosavskog hrama. A tada se on tu pojavio sa svojim ljudima. Sad, da li on obezbeđuje Svetosavski hram, da su mu to nabacili kao tender priču ili ne znam nije šta, ili su to neke druge stvari u pitanju. Ma svi dođe, bre, Evo ga Miljan Vračarević, evo ga. Evo, videli ste sad Miljana ovdje, brate. To je dokaz ovo što sam pričao, brate, evo ga. Šta se krijete? Mamu vam, bre, jebem. Evo, doveo je, brate. Imate li decu, bre? To su možda biti vaša deca po tom nastavnicom. Srama bilo, bre. Što pičku materinu. Eto, vi vidite, ljudi, šta se dešava ovdje, brate. Come inside, come inside.
Ja sam Miljan Vračević, Bosanac za prijatelje Batoni. Pobjegao sam iz zadruge jedan zbog nekih, ajmo reći, porodičnih problema. Mene ne možeš ovdje iznervirati. Dobro, vidi, ja ti kažem. Nemoj Ja ti kažem ovdje me ne možeš iznervirati. Dobro, pa vidi. Vidi, pa vidjet ćeš. Dobro. Evo ja ću sačekati. Dobro. Vidi, onda idi cinkari ko što se navikao cinkari. Dobro. A evo ja ti kažem. Dobro. Evo ja ti kažem. Ne moraš da mi kažeš Pa evo ti ja ti uradi. kažem da znaš. Pa dobro, evo znam. Čisto da znaš. Nemoj da me guraš. Ja ti Nemoj kažem da me da znaš. Razumiješ? Na meni to neće. Razumiješ? Na meni to neće. Na meni to neće. To da znaš. Neću majke, vi izvinite. Pa nemoj se kuneš u majku kad već udaraš. A ovdje, jesam te udario? Da. Jesam te udario? Jes. Jesam te udario? Miljane! Jesam li te udario ja? Miljane, nemoj molim. Jebaću ti ja mamu za ovo danas. A jebe tvoj. Zapamti, nećeš sa mnom. Nećeš sa mnom rešiti problem u životu. Znači... Ne, ja pritim, neću ja pritim. Evo. Nećeš, ne. Nećeš se živi na pošti. Sada se neće razvajati. Opa nogica, opa nogica. Izvedite ih napolje! Izvedite ih vi napolje! Izvedite ih vi napolje! Izvedite ih vi napolje! Dobre. Izvedite ih vi napolje! Stari! Tvoje zdravlje! Miljane! Tvoje zdravlje! Tvoje zdravlje za njih napolje! Miljane! Pusti ga meni! Ja nisam ušao igrati, nisam. Biće neko, sa mnom igrati. Sa mnom ga igrati niko. Ajde. Nemaš šanse. Čuti preko. Može. Evo, zapad, nemoj da otiš glavu. Može. Nemoj se glavu, molim. Nemoj se glavu da otiš. Šta? Ti si mene prvi gurno, šta? Sam ulazio. Ne, ti si mene prvi gurno. Prvi si ti mene gurno. Prvi si ti mene gurno. Ja ti ništa nisam Ja uradio. kad te budem gurno. Možeš da me gurneš. Evo zapad. A evo, veruj mi. Evo veruj. Tebra, nemoj meni da mafijaš. Pa evo veruj mi tebi, evo nikom ne mafijam, tebi ću da mafijam. Može, ajde Evo vidim. veruj mi da ću tebi da mafijam. Ajde vidim. Veruj mi da ću tebi da mafijam. Ajde vidim. Evo vidjet ćeš. Ajde vidim, ajde. Evo tebi ću. Ajde, da vidim. Evo završio si. Može, i ti si isto. Evo. I ti si isto. A ja ti kažem da završio sigurno budi. Važi, Ja kad ti kažem da si završio sigurno ću završio. Važi. Eto vidjet ćeš. Okej, da Eto vidim, vidjet ćeš. ajde. Tu smo da vidim, evo. Ne, neće, vidjet ćemo. Okej. Nećemo biti tu. Nećemo biti ovdje. Ja ću izaći odavde sad. I ja ću isto. Evo, ja ću večeras izaći. Ti si prvi počeo. Ja ću večeras Prvi izaći. si počeo. Ja ću Prvi večeras si izaći. počeo. Ajde, okej, ja ću isto. Idemo zajedno. Ajde, Idemo evo, zajedno. pobijemo se izaći. Evo idemo zajedno. Pobijemo se izaći. Ajde. Pobijemo se izaći. Ajde. Pobijemo se izaći. Ajde. Evo, pobijemo se izaći. Može. Pobijemo se izaći. Može. Pobijemo se izaći. Može. Šta je bre, Tine? Leči tvoje frustracije negde drugdje. Samo jaši, svi smo naši, use nasi i poda se, nemoj mala da te plaši kad te budi. Gasi! Šta hoću da ti kažem, ne kapiram.